Ćao svima, dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo praviti kolač od višanja. Za pripremu ovog kolača potrebno nam 300 g višanja, 3 jaja, 300 g šećera, 250 ml ulja, 250 ml mlake vode, 400 g brašna i 1 prašak za pecivo. Za početak umutit ćemo jaja i šećer. Šećer ćemo postepeno dodavati. I sada postepeno dodajemo brašno i prašak za pecivo. Kada nam je testo gotovo, u jedan pleh ćemo sipati malo ulja. I to sve dobro razmazati po plehu. Koliko imate višak ulja, istresite. Sada ćemo po tom plehu posuti malo brašna. I izliti našu smesu. Raspodelimo da svuda bude ravnomerno. Sada smo rernu uključili da se greje na 220 stepeni. A mi ćemo po testu da stavimo višnje. Kolač nam je spreman, izgleda ovako. I sada ga stavljamo na pečenje. Naš kolač je gotov. Sada ćemo ga ostaviti da se ohladi, a zatim onda i poslužiti. Hvala što ste odgledali naš video do kraja. Lajkujte, šerujte, komentarišite i vidimo se u drugom videu. Ćao!